Iran je izveo raketni napad na Izrael. Ispaljeno je gotovo 200 balističkih raketa. A sirene za vazdušnu opasnost čule su se širom Izraela. Zbog toga skoro 10 miliona ljudi potražilo je zaklon u skloništima. Iranska revolucionarna garda upozorila je da će ako Izrael uzvrati, odgovor Teherana biti razorniji i pogubniji. Zbog eskalacije situacije na Bliskom istoku, Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija sazvao je hitnu sednicu na zahtev Francuske i Izraela. Nebu Izrael obasipali su talasi raketa, ali je gvozdena kupola prema prvim informacijama veoma temeljno uradila svoj posao. Zvanični Tel Aviv bio je spreman za napad, pa su građani blagovremeno poslati na sigurno. Napad Irana nije uspeo, pre svega zahvaljujući našem sistemu protivvazduhoplovne odbrane koji je najnapredniji na svetu. Iran je napravio veliku grešku i platit će to. Režim u Iranu ne razume našu odlučnost da se branimo i našu odlučnost da uzvratimo našim neprijateljima. Ostaćemo pri pravilu koje smo uspostavili. Ko nas napadne, mi ćemo njih. To važi za sve. Sirene su se pored izraelske prestonice oglasile i u Jerusalimu, Haifi i drugim gradovima, iako dugo najavljivan raketni napad izveden je kao odgovor za ubistva političkog lidera Hamasa, prvog čoveka Hezbolaha i zamenika komandanta operacija korpusa Iranske revolucionarne garde. Na osnovu legitimnih prava i u cilju mira i bezbednosti Irana i regiona, dat je odlučan odgovor na agresiju cionističkog režima. Neka Netanjahu zna da Iran nije strana u ratu, ali da se čvrsto suprotstavlja svakoj pretnji. Ovo je samo deo naše moći. Ne ulazite u sukob sa Iranom. Hamas je putem telegrama zahvalio Iranu na, kako je navedeno, herojskoj akciji i pozvao sve Palestince na pružanje otpora. Raketiranje su pozdravili i stanovnici pojasa Gaze. Jordan je saopštio da je protivvazduhoplovna oprema te zemlje presrela iranske rakete i dronove. Pomoć u odbijanju napada Izraelu su pružile Sjedinjene države. Po mom nalogu, vojska Sjedinjenih država je aktivno podržavala odbranu Izraela. Čini se da je napad bio neefikasan. To je svedočanstvo izraelske vojne sposobnosti i američke vojske, ali i intenzivnog planiranja između Sjedinjenih država i Izraela da se predvidi napad i da se pripremi adekvatna odbrana. Sjedinjene države u potpunosti podržavaju Izrael. Pripadnici izraelske vojske i policije nisu brinuli samo o napadima iz vazduha. U južnom delu glavnog grada došlo je do terorističkog napada u kome je ubijeno najmanje 6 ljudi. Napadači, njih dvojica, ubrzo su likvidirani. Svet je davnih dana odredio pravila ratovanja, a jedno od njih podrazumeva da civili ne smeju biti meta. U teoriji je tako, međutim, sukobi na Bliskom istoku pokazali su da su civili najranjivija grupa. Da li su ratni užasi, zapravo da li postoje određena pravila kada govorimo o njima? O gorućem sukobu na Bliskom istoku i ratnim zločinima mi danas sa Milanom Antonijevićem, pravnikom, i Zoranom Milosavljevićem, analitičarem. Dobar dan, hvala vam što ste tu. Evo, sad kad govorimo o Ženevskoj konvenciji koja je potpisana pre više decenija, ona upravo nam nameće odgovornost. Bi trebalo da nameće jednu vrstu odgovornosti o poštovanju pravila kada govorimo o zemljama koje su u sukobu. Međutim, to je teorija, a kao što smo i uveli u ovaj razgovor, a praksa očigledno, evo sad i iz ovog uvodnog priloga je nešto sasvim drugo. Zbrajaju se žrtve i evo sad u ovoj situaciji, Milane, mislim, kada su i sile u pitanju, da li su potpuno isti aršini kada govorimo o onom iskustvu koje smo mi imali i privođenju ratnih zločinaca, da li možemo to da očekujemo i posle ovog sukoba, mada imam utisak tek sad ponovo počeo ušao u neku svoju novu eskalirajuću fazu. Da, nažalost, sinoć, u stvari juče smo dobili te informacije i to sad svako od nas koje stavio na telefon da ga obaveštavaju za te vesti koje su ovako dramatične, nekako imate jako loš utisak o svemu tome. Međutim, da se vratimo na teren prava, svako ratni zločini ne zastarevaju, to je prva stvar sa kojom svako ko je ušao u bilo koji sukob mora i može računati. To je važi i za one zemlje koje imaju veliku međunarodnu snagu i za one zemlje, to je pojedince unutar zemalja koji nemaju takvu političku ili neku drugu snagu. Tako da prikupljaju se dokazi za sve ono što je činjeno. Od početka sukoba sada vidimo ovaj jedan novi nivo, znači naravno napad Irana
na Izrael dodaje još jedan zaista nivo koji će se također utvrđivati, znači koja je bila meta napada i načini na koji je taj napad izveden. Sa druge strane, same konvencije i međunarodno pravo daju nekoliko aršina. Jedan je naravno i proporcionalnost, znači vi imate, ukoliko imate neki legitiman vojni cilj, tokom ostvarivanja tog legitimnog vojnog cilja postoji mogućnost merenja te proporcionalnosti, znači nekog razaranja koje će biti. Međutim, ovdje zaista govorimo o velikom broju, pre svega, civilnih žrtava i tu nema spora. Ako govorimo o prostoru Palestine, Gaze, znači tu govorimo pre svega o ugrožavanju civila, o snabdevanju, o nekim drugim humanitarnim potrebama koje se ovdje moraju ostvarivati. Ako govorimo o onome što je nakon toga usledilo, mislim i na same napade na Liban, i evo sada vidimo Iran i njihov taj napad koji zaista niko ne može na bilo koji način opravdati, da takvo je vreme, ali u svemu tome ne treba gubiti veru u jednu stvar, a to je međunarodno pravo. Ono je ustanovljeno tu da u najvećoj mogućoj meri svim stranama u sukobu pokaže koje su mogućnosti da oni na kraju za ono što jesu ratni zločini odgovaraju, i to je sada na svima nama, na međunarodnoj zajednici, na snazi svake od zemalja. Mi svako ima jedan glas ako govorimo o Skupštini Ujedinjenih nacija. Ako se donose neke odluke, naravno da treba biti realan i znati da velike sile imaju mogućnost, naročito one koji imaju pravo veta pred Savetom bezbednosti. Znači, to su sve tačke, ali bolji sistem od međunarodnog prava nemamo, niti ćemo ga u narednih možda desetak ili više godina stvoriti. On se unapređuje iz dana u dan, tome svedoče i suđenja i za ratne zločine. Mi smo ovdje nekako bili pod tom lupom, evo sada u ovom trenutku, ako govorimo ne baš o međunarodnom sudu kakav je bio onaj za bivšu Jugoslaviju, ali govorimo o sudu sa sedištem u Hagu koji se bavi zločinima OVK iz 90-ih. Znači, to su isto stvari koje ne zastarevaju, koje dolaze i gde se sada očigledno na jedan adekvatan način vodi računa o tome da se zaštite svedoci, da sve ono što se dešavalo u prethodnom periodu bude urađeno kako bi oni koji su činili ratne zločine protiv čovečnosti odgovarali, naročito ako govorimo o civilima. Da, ali se tu sad otvaraju mnogobrojne teme i poverenja, a i duplih aršina kada govorimo i o Ujedinjenim nacijama i međunarodnoj zajednici, i nekako sila Boga ne moli, to nam je neki zaključak po onome što vidimo, pa zato smo stekli utisak da nekako to pravo nije jednako, a trebalo bi da bude za sve u praksi. Da, na papiru da, i dalje važe sva ona pravila koja su napisana, međutim i u ovim sukobima to vidimo, i mislim da ukoliko sad krene analiza, a sukob nije završen, da bismo mogli da uđemo jednu... Ako se bilo ko od nas kao predstavnici malih zemalja bori protiv međunarodnog prava, negira ga, znači to se pre svega može vratiti kao bumerang malim zemljama, te stoga to nam je jedino za što se možemo držati. I zato nekako, da, bolje nemamo. Da li čovečanstvo zaslužuje nešto bolje, ne znam, ali taj sistem Ujedinjenih nacija, zaštite pre svega ljudskih prava i negde pokušaja da se zaustave globalni sukobi, takav sistem je napravljen, ali evo imali smo izjavu, da, ali opet imali smo izjavu Bajdena, možemo sad i o tome, koji kaže, zapravo mi ćemo podržavati sva delovanja, to je ta izjava kada govorimo i borbu Izraela, i tu smo imali onako kao nekako toplo hladno sve vreme, prvo da će, čak smo očekivali da će između Palestine i Izraela biti 20 i nešto dana primirja, i to je bila neka dobra pozicija da se malo ohlade glave. Međutim, odmah potom je sledilo ubistva vođe Hamasa, što je takođe uzburkalo ponovo čitavu stvar, i evo sada došlo do toga kako su mnogobrojni analitičari, vaše kolege, rekli da zapravo ovo jeste neka vrsta krajnjeg cilja, a to je rat između Amerike i Irana. Kako vam deluje ova čitava situacija? Evo, kada govorimo o proceni ratnih zločina, to još uvijek se ne može
činiti, ali ukoliko bude se krenulo u to vrstu procesa, jer je nevjerovato do sada već veliki broj žrtava, onda možemo da očekamo nešto poput Nirnberškog procesa da bismo raščivijali ko je bio sve kriv i ko je učestvovao, jer mi sada dobijamo najrazličitije moguće informacije od toga da je sam Izrael krenuo sa ovim sukobima 7. oktobra i nekako žrtvovao ove ljude da bi zapravo napravio jednu vrstu izazova i izazvao prvu fazu ovog sukoba. Ovo ima nešto što je široj konotaciji i kad kažemo da li je ili nije Izrael, evo sami ste rekli izazov, to je sukob, dakle moramo da imamo opipljive dokaze i nešto što... Pazite, medijski prostor je danas mnogo širok. Medijski prostor mi vidimo sve i svašta. Pogotovo kada vidite na način kada treba nešto da se desi, prosto pojedite tu vrstu stepena spinovanja. Dakle, i namjerno se zbog toga i koriste, da vi na kraju ne možete da raščiviljate, kako kaže naš narod, istinu. Da, sam to izraz ja potrebila. E sad, mi sada da kažemo da li je Izrael ili nije, znate koliku moć mora da imate i prosto nešto što... Da biste mogli da stanete za takve informacije. Da stanete i da jednostavno iznesete kakve činjenice. Pazite, to neće uraditi najveće sile sveta, njihove obaveštajne službe, apsolutno. To je ravno onoj misteriji Kennedy-a i svega ostalo. Dakle, to možemo da pričamo, ne znam, u nekom periodu za nekoliko decenija, ako uopšte ikada bude bilo... Ili ispred Rakstora, mislim da je to primerenije tamo nekako kao... Ali ima ovdje nešto drugo. To je, kada vidite, malo ste rekli, rat između semitskih država i Irana, ili Izraela i Irana. Pa nije to samo to. Kao kad vidimo između Rusije i Ukrajine. Tu su mnogi drugi akteri umešani. Dakle, kada vidimo ono što je pred nama vidljivo, znači plitko, kažemo to je Amerika, to je Izrael, to je Iran. Ali iza toga stoji mnogo, mnogo šira konotacija. Sjetite se samo koliko decenija unazad je tinjao taj tajne specijalne operacije obaveštajnih službi u Teheranu. Koliko je samo njihovih naučnika nestalo ili na određeni način likvidirano, nerazjašnjeno. I koliko njih je odlazilo, na primjer, na obrazovanje školovanju semitske države. Šta to znači? Pa znači da je sve na neki način, kako bih rekao, povezano ili nije se očekivalo da možda politika ili taj pravac Irana ide u tom smeru. Dakle, pogledajte, i Kina, jedna danas jedna ozbiljna sila, ne bi uspela da nije bilo semitskih država. Znači, Kina je zapravo na tehnologiji, da li ona, sad ću možda biti sarkastičan, pozajmila ili na neki način kopirala tehnologiju. Znate koliko je samo kineskih mladih ljudi od 80. godina, ali kažem možda i 90. godina, otišlo da se školuju semitske države, koliko je ostalo tamo, a koliko je vraćeno da stvara modernu Kinu. Na taj način, hoću kazati, Iran je veoma bitni, jer vidite, i Iran također je zapravo neki način se razvijao, nije mogao samo od sebe da se razvija. I uvek se radilo, pogledajte samo koliko predsjednika unazad je imalo ključne razgovore sa Teheranom. Koliko tih operacija tajnih i onih ratova koje smo gledali i od Iraka i dalje, na neki način nije moglo da se zaobiđe Teheran, pa boga mi i druge tačke u tom delu sveta. Dakle, oni su na određeni način bili povezani sa da li su bili do kraja poslušni, to je ono što hoću kazati, ili možda su nekoga izneverili, ili u kom to pravcu je išlo, to je već za jednu duboku analizu i nešto da li ćemo ikada saznati. Da, ali kad govorimo, evo, da budemo tu bar egzaktni, a to je da Ujedinjene nacije kažu da su Izrael i Hamas počinili ratne zločine već do ove faze sukoba, prosto kako vi vidite, da li svi učesnici, svi akteri, pa oni koji su pomagali, davali dobar vetar u leđa, zapravo bi mogli da se nađu na toj nekoj uslovno rečeno klupi ili u nekom procesu gdje će snositi određenu odgovornost za ovakav sukob? Pogledajte, ovaj sukob se nije desio, zato sam ja dosta dugo govorio u prethodnom periodu da se plašim da ovo nije će biti problem samo Gaze.
tog jednog dela. Već ćemo jednostavno ići dalje. Pogledajte sada reakciju, ako to nije tako. Evo, imamo neke činjenice. Pogledajte samo izjavu gospodina Erdogana. Kako je njegova reakcija bila po pitanju Libije i da li je on dao svoju moć na raspolaganje i svoje resurse. Da, to je izjavio javno. Pogledajte onda šta izjavljuju određeni predstavnici Irana kada su shvatili, pa evo, pričamo činjenično, kada su shvatili da je njihov sistem toliko razbijen u obavještajnim službama Izraela, ne samo Mosada i drugih. Pazite, to su postale specijalne jedinice, ona je nova informacija, specijalne jedinice koje su bile spremljene da deluju na teritoriji Izraela. A znate ko je većinom članovi te specijalne jedinice, ko su to bili? Pa upravo agenti Mosada. Da, znači, koji su se... Tu priču smo otvorili. Prosto, to je nešto što, da ne govorim sada, znači, od poznatih pejdžera, do jedinica tajnih koji su oni formirali, gde polovinu tih članova su zapravo agenti Mosad. Dakle, oni se posle toga osjeću i kažu, prave komentar prema, koliko sećam, prema Rusiji, gde kažu, traže jednu bližu saradnju, ništa više od toga nisu rekli, bližu saradnju sa Ruskom federacijom, kako bi mogli da traže svoja prava u Ujedinjenim nacijama. Dakle, oni vide već razvoj situacije unapred i da će to doći na sto, kako to kažem, kuću mira, gde će tražiti neku vrstu veta od strane Rusije i podršku. Rusija se nije oglasila ništa jasnije po tom pitanju, a vidimo da Putin i Netanjahu... Ali Putin ne prizna Međunarodni sud. To već videli smo više puta, ali takođe se očekuje taj razgovor Netanjahua i Putina, koji jednostavno vidimo da se manje više tu u medijima pominje. Dakle, ima i tu određenih razloga i veza između Izraela i Rusije. Vidite, kad ste vi sad to otvorili, to isto tako zvuči kao da u javnom prostoru mogu različite činjenice da se izgovore, koje zapravo sad možda nekom običnom čoveku, kao čega više, ko sa kim ovde sarađuje i šta je krajnji interes. Mislim, kapital i naravno sve teritorije, to su potpuno... Rusije je bitno takođe taj odnos, zato sam i ovo rekao. Dakle, Iran mi se ovde nalazi nekako... Pašim se da će oni ostati, igrali su neku igru na koju su smatrali da mogu, ali mislim da su oni više ovde usamljeni nego što će dobiti bilo kakvu podršku. Da, ali umeđu vremenu dok se tako oni budu igrali, uslovno rečeno, naravno, tu postoji veliki broj žrtava i evo, ponovit ću, Ujedinjene nacije kažu da i Izrael i Hamas su već počinili ratne zločine i šta kaže pravo? Pa imali ste jednu inicijativu unutar Međunarodnog suda pravde gde je jedan od tužilaca izašao sa nekim nacrtom optužnice. To je jedna stvar. Mislim da će se ovde mnogo toga utvrđivati. Ne treba zanemariti. Evo, uskoro će i godišnjica 7. oktobra, znači onog datuma kada je zaista počinjen taj teroristički akt gde je ogrom broj mladih ljudi stradao u jednom danu i gde zaista, mislim, ako postavljate znak pitanja da li je to organizovao Mosad ili ne, onda zaista smo u nekim teorijama zavere. Nikad iza tako nečega ne bih stao sa jakim, osim ako imam neke jake argumenta, njih nema. Ima ih u nekim narativima, to je sada društvene mreže i to ne treba tome stvarno pridavati mnogo pažnje. Znači, govorimo o činjenici, znači o velikom broju ljudi koji je tada stradao, o odgovoru Izraela i onda sada treba govoriti o tome koliko je taj odgovor bio proporcionalan, koliko tu ima, znači prvo trajanje samo, znači koje su mete, koliko je nemoguće zaista odvojiti i koliko se u stvari ovakvim napadom radikalizuju dalje mladi ljudi koji žive u Palestini, u pojasu Gaze, znači koliko je i gde je tu kraj ovog sukoba. I na to pitanje mislim da daju odgovor i Sjedinjene Američke Države, koje su nekoliko navrata uspele da dođu na prag tog primirja, koje zajedno sa nekim golfskim zemljama, zajedno sa onima koji su konstruktivni unutar regiona, imali ste sada i odgovore arapskih lidera, znači koji zaista shvataju da ovaj sukob mora da prestane, da stane, jer on može voditi samo još daljem stradanju, a izlaz iz toga se ne vidi. Iran nema neku želju, čini mi se, da ovaj sukob okonča, on želi samo da dalje napravi još neku svoju agendu koja je njima već godinama
na snazi, koja je prilično iracionalna. Oprostite što vas prekidam, ali moram Jelena da pitam, vi kažete i Amerika nekako stigli su na prag, ali nekako nisu ušli, mislim, kako da vam kažem, zakucali. Mi bar to znamo, znači Dayton je dogovoran koliko godina, pa se desio tek 95. godine, znači to je neki mirovni sporazum i kada već uspete da privolite sve strane da dođu za isti sto, sa tom snagom... Koliko to treba prođe vremena do istrebljenja potpuno? Ogroman je broj žrtava, nije ovo jedini sukob, imate zaista veliki broj sukoba u svetu koji su na ovakav način u toku trenutno, govorit ćemo vjerojatno i o napadu Rusije na Ukrajinu i mislim da je to još jedan test i za međunarodno pravo, i za snagu međunarodnih aktera, ali i za racionalnost velikih sila. Znači, vi ovde imate Ameriku koja je u potpunosti racionalna kada govorite o bliskoistočnom sukobu, koja pokušava kako svoje... Kako vidite tu njihovu racionalizaciju? Pa i kroz nastupe prema Izraelu, znači vi niste imali u potpunosti blanko podršku za bilo šta što se dešavalo, imate njihovu podršku svakoj inicijativi koja dolazi iz regiona koja se tiče mira, pravljenja nekog prozora u kome će se... Blanko podršku ili zapravo upravo smo imali tu neku amplitudu u jednom trenutku i da nama deluje da one zapravo ono što izgovaraju deluje za širu javnost kao da naravno kao da jesu za mir, naravno najdemokratskija zemlja, tako važi i dalje, a zapravo se dešava na terenu nešto drugo. Stičete li vi taj utisak? A da uopšte nismo žrtve teorije zavere, nego prosto to vidimo. To sada već izvesno vidimo. Da, taj sukob je predugo traje, znači mi govorimo zaista i o disparitetu, znači vi imate snagu izraelske vojske koja je nesporna, znači njihova i organizovanost i uopšte informacije kojima raspolažu su potpuno nesrazmeri sa onim sa čime raspolaže Hamas i to je... Pa šta to sad već znači kada biste vi bili sad već u procesu, na primer, i sagledavali upravo to disparitet taj i moć snaga i vršenje ratnog zločina? Da, ne možete, mislim, na taj način teško da možemo napraviti neku sada jednačinu u kojoj bi se došlo do toga kako i na koji način. Sjedinjene Američke Države, pomenuo sam i neke od golfskih zemalja, one koje su bile za stolom i vršile ogroman pritisak i na jednu i na drugu stranu, znači ne treba zaboraviti, znači svaka Hamas, svako to primjer je ili nagovešte primirja na određen način iskoristi, imate ogroman broj civila koji su tamo žrtvovani, koje takođe, mislim, ne znam koja je uopšte namera Hamasa, osim da ovo stradanje bude takvih epskih razmera da se Bliski istok ne smiri sledećih više decenija. Znači, to govori o tome da se mora naći novi mehanizam, da Sjedinjene Američke Države imaju određenu snagu, međutim, one ne žele kopneno na bilo koji način da intervenišu ili da uđu u ovu oblast, te stoga neće ni na koji način preći tu granicu. A što? Mislim, kako su to mogli da čine kod nas? Pa, mislim, vi imate, za početak nisu učinili, to su učinili ogroman broj zemalja, pa i Grčka i svi ostali koji su doneli tu odluku i o bombardovanju. I to je ostavilo takođe ogromne posledice i na odnos naše zemlje prema onima koji su naši saveznici bili vekovima ili decenijama i to svako ko ulazi u ovakav otvoreni sukob zna. Tako da Sjedinjene Američke Države vode računa svojim partnerima s jedne strane, s druge strane ne daju tu blanko podršku, što mislim da je i tekako značajno, znači da vi ne podstičete sukob, već da pokušavate na sve moguće načine da jednu i drugu stranu dovedete za taj pregovarački sto, da pomognete civilima. Ujedinjene nacije su nedavno uspjele... Pa, je li to sad znači da se na taj način nekako otrgo kontroli? Jer mi vidimo sasvim drugačije izjave ovog njegovog javnog obraćanja. Pa, svaki sukob, nema rata koji nije otrgnut kontroli. Znači, vi ne možete kontrolisati, vi, naročito kada s jedne strane, kada nemate dve regularne oficijalne vojske, već imate s jedne strane nešto što je terorizam, s druge strane imate vojsku koja je uređena, koja ima svoje pravila, koja ima i načine komandovanja i sve ostaje negde upisano.
To neko možemo porediti sa onim što se dešavalo na prostorima bivše Jugoslavije, vojska tadašnja JNA, kasnije vojske koje su bile bliske Srbije, imali su taj lanac komandovanja, ogroman broj naredbi, ogroman broj dokumenata koji su se proizvodili i to se negde i vidi u Haškom tribunalu, jer vi tamo tačno imate način na koji je neka naredba izdata, ko je to odobrio, kako se sprovelo nešto, ko je mogao da spreči neke od zločina. I to je lekcija koju svako ko prelazi granice međunarodnog prava mora da zna, bilo da se nalazi u ovom trenutku u Izraelu, u Ukrajini, Rusiji ili bilo gde drugo, a naročito, mislim, ako govorimo o terorizmu, on je definisan i to je nešto protiv čega bi ceo svijet trebalo se boriti. Slažem se u potpunosti. Evo, imam nekako osjećaj da imate šta da dodate i kažete upravo na ove teme koje smo otvorili. Od tih pritisaka, navodno kako Milan i to doživlja, prosto i tehnički zna da su se ljudi okupili i razgovarali, ali koliko tu ima one prave demokratske iskrenosti, kao je sad ovo da zaustavimo. Kako vidite tu situaciju? Vidite, ovaj sukob, kada govorimo o ovakvom sukobu koji je zapravo... Ili on više ne može biti kontrolisan. Pa ne možemo da kažemo, vekovima traje. Sada je u ovom obliku, u ovom trenutku izgleda na ovaj način. I te kako pogađa sve strane. Kada vi govorite o tome ko će koga ovde podržati, pa makar bio i on najbliži saveznik. Prosto govorimo o tom odnosu između semičkih država Izraela. Pogledajte samo odnos administracije, moram kazati tako, ne sada gospodina Bajdena, potpredsjednice Kamale Harris. Dakle, administracija je ta koja zapravo odlučuje, donosi odluke i koja je određeni način više ili manje podržava takav odnos. Pogledajte samo taj govor koji je bio pre neki dan od gospodina Bajdena, kada je on rekao da je mir sveobuhvatno potreban, da to mora na neki način da se nađe zapravo za stolom i da se sedne, a odmah nakon toga sledi kopnena ofanziva. Dakle, govorimo o tome šta je to vojni vrh, moramo kazati i da vojni vrh i odnos između gospodina Netanjahua, koji je nejasan sada da li i koliko i od koga ima podršku, a vidimo da... Tako je, zato što i zapravo njegov taj prvi... Prvo nastavljamo ovaj razgovor gde moj sagovornik govori o tome komandni taj deo i da li je vojska Izraela i da li je ta, ja bih rekao, nevidljiva struktura obaveštajna zapravo i koliko podržava gospodina Netanjahua i njegovu politiku, i tu moramo, vidim da se to nije govorilo mnogo o tome. O tome se govori zato što znamo vrlo dobro kakva je bila situacija pre 7. oktobra, malo pre 7. oktobra, kada je bilo skoro da će Netanjahu morati da siđe sa vlasti. I onda se situacija odjedanput se jednostavno menja. E, to su te sile moći u strukturama vlasti koje su procenili da u ovom trenutku je i dalje situacija i podrška Netanjahu potrebna ili je ono... A zašto? Za sprovođenje kakvog plana? Za sprovođenje onog cilja koji su zapravo oni i imali od početka u Gazi. Pogledajte samo odnos između Netanjahua i njihovog prvog čoveka vojske. Dakle, u jednom trenutku je taj prvi čovek i tekako imao tu moć da se samo on, ne kažem, malo više prikazivao po uspesima, da kažemo, vojnim i onim izjavama koje mi je dao. Dakle, tu se dosta toga dešava, a onda imamo s druge strane odnos Netanjahua i pogledajte razgovor koji treba da, nisam ja slučajno rekao, razgovor sa gospodinom Putinom i da će se desiti i kako će se desiti i kakva je reakcija bila odnosu na američku administraciju od početka. Pa to smo zamerili. Pa i ne da su... Upravo nema te carte blanche podrške, jer svaka reakcija i svaki potez takvih lidera, zapravo bez obzira koliko su partneri, koliko su najbliži partneri, da se vratim na početak mog izlaganja, se ocenjuje i jednostavno se meri. Dakle, samo ponašanje gospodina Netanjahua i svih njegovih ljudi, na osnovu toga vidjet ćemo kakva će podrška biti od strane semičke države, koja je nesporna. Dakle, semičke države će uvek podržavati. Ne slučajno se kaže da li u određenom trenutku je Izrael kontrolisao
određenu strukturu, ne kažem da oni mogu da kontrolišu Američke države, da li Izrael i ta... U medijima i ne samo u medijima, već u toj strukturi svetskog odlučivanja, ko tu koga kontroliše. Kako, da li Izrael Ameriku ili Amerika Izrael. Ali prosto ovde je, vidite i sam, mislim, izbori samo što nisu. Tako da i Semičke države i taj establishment o kome mi govorimo i te kako gleda pre svega ne samo biračko telo, već šta će se dešavati i dalje nakon 5. novembra. Jer to procenjeno na određeni način da može da se stopira i da se taj mir donese, pa da se na sto stavi, na primjer, predvadiću, ajde kažemo sada, stranku demokrata, da kažu, evo, bar smo rešili jedan sukob u svetu, vidimo da to je procenjeno da im nije baš tako na određeni način ili nisu uspeli ili neophodno. Dakle, sada se ide sa jednim širim zagrljanjem i to ono što me plašilo, pogledajte samo od Libana, da ne kažem i Sirije i svega onoga što je pokušano davno sa Sadamom da se promeni taj kurs njegove politike, neće se to pustiti. Dakle, procene su takve da sve dok ne bude zadovoljavajućih tih odnosa između tih zemalja i sila, a između ostalog najveća sila sveta, Semičke država, to će tinjati. I vidimo da ni Sirija, ni Liban, pa pogledajte samo šta se dešava u drugim zemljama, Jemenu, ima li neka zemlja koja nije tu involvirana u ovo? Nema. Više ili manje, a onda s druge strane imamo... Više ili manje, onda imamo, da ne zaboravimo, malo pa sam pomenuo Tursku. Turska koja je na ozbiljno klackalici, ima problem ovamo prema tim zemljama, a Boga ima problem i prema Ukrajini i prema Rusiji. Dakle, pa bi se privolila BRICS-u, pa ćemo da vidimo. Bar se klacka i ne slučajno nije tu gde jeste, mislim, politički po pitanju da nije u Evropskoj uniji i prosto nije moglo da bude jedan od onih, kažemo, lidera koji su se predlagali da budu neka vrsta pregovarača i smirivanja tenzija. Nije dobar primer. Pa nije, i prosto neće ni dobiti takav primer. Međunarodno pravo navodi da država može pribeći ratu kao odgovor na oružani napad, međutim korišćenje tog prava na samoodbranu i dalje podleže međunarodnom humanitarnom pravu. Zapravo, drugim rečima, zakonito vršenje samoodbrane ne dopušta da država pribegne neograničenim sredstvima, tome svedočimo već godinu dana. Evo, ovako sam striktno ovo morala da pročitam, da ne parafraziram. Pa dobro, ali ovde se ne radi o međunarodnom sukobu, ako govorimo o onome što se dešava na teritoriji Izraela, znači to je jedna stvar. Mi tek sada od ovog napada na Liban imamo primjenu određenih pravila koje ste sada naveli. Znači govorimo o zločinima, o ratnim zločinima, o humanitarnom pravu, teškim kršenjima ljudskih prava i to je nešto što se ovde može stavljati. Međutim, kada govorite o opravdanosti sukoba između dve zemlje, napada međunarodnih i nekih drugih stvari, to tek sada dospeva na sto i naročito, kažem, nakon jučerašnjeg dana i tog napada Irana, nadam se da ćemo tu negde i stati, da će ovo biti samo a zbog čega, kako mi ne vidite, to nekako su svi plašili, hajde da kažemo. Neka buva nam je studija. Da, jeste, pa kao si poigrao nešto sve da bi je sklonili. Ali zašto vidite da Iran nekako uključeni, svi su bili samo Iran, kao da tu ne dođe do, zapravo, jer su nekako generalno, je muslimanska zajednica, hajde tako da kažemo, očekivali smo da će biti mnogo burnije na samom početku ovoga, međutim, nekako su bili distancirani, ovo što ste malo čas rekli, da nosili ka miru i mislim da je to, ako vi želite zaista da zaštite stanovništvo određene teritorije, vi naravno da idete ka miru, to su sve muslimanske zemlje na taj način formulisale i u tom pravcu idu i njihove aktivnosti. A Iran? Zašto je to ključeće nekako tačno? Tu pre svega treba apostrofirati Hamas koji očigledno ne želi mir, znači njima ovako stradanje samo dodaje neku snagu, verovatno i olakšava regrutovanje novih, mladih. A Iran ima istoriju tog iracionalnog postupanja, imaju istoriju i tog naoružavanja, pokušaja izrade i ovladavanje nuklearnim nekim tehnologijama koje bi dodale zaista
negde napravile drugačiji balans u celom regionu, a kada imate s jedne strane nuklearne sile i one koje su svesne koje su posledice svega toga ukoliko se upotrebe i one koje na određen način žele tako možda i da završe neki od sukoba u svom neposrednom okruženju. To je ta razlika između onih koji su racionalni i iracionalni, oni koji žele da taj u tom regionu vide mir i oni koji su spremni na sve. Znači, na sve, pokazao da, zato taj strah, da je spreman i na sve, znači to i sada nakon novog vođstva u Iranu vi nemate neku izmenu i neku promenu pravca kvalitativnu, i načinu, da. Da, već su poruke su tam, nastavile tamo gde su pređašnji stale, da, tako da mislim da je to negde i svest velikih sila, govorimo i o Turskoj, pomenuli smo, ona jeste regionalna sila i po oružju, po svemu što ima i po nekim mogućnostima, ali mnogo više Sjedinjenim Američkim Državama, Rusija se sama nekako izdvojila zbog svog prelaska granice i ulaska u Ukrajinu, mislim da je izgubila taj status velike sile i nekoga ko može za pregovarački sto dovesti bilo koga u ovom regionu, ali kažem... Da, hoću da iskoristim, pošto znam da žurite na sledeće gostovanje. Zapravo, da li će iko ikada odgovarati za ratne zločine, i sada već prelazimo na ovo što ste rekli, da znate da će biti tema na tlu Ukrajine i Bliskog istoka, i evo, kako kad, na primjer, ovo što sam malo čas rekla kao jednu vrstu argumenta, da Putin ne priznaje Međunarodni sud i zapravo Međunarodni sud pravde je naredio Izraelu da učini sve da spreči genocid u Gazi, ali ukoliko sad zvaničnik jedan i čovjek koji je odgovoran... Ali onda treba otvoreno govoriti, vi imate postupke koji su u Izraelu koji se vode protiv onih koji su prešli tu granicu. Znači, imate sada ratne zločine koje njihovi sudovi utvrđuju upravo za pripadnike njihovih vojnih snaga. I tu je razlika između onih zemalja koje su odgovorne i onih koje nisu. Znači, ovo je trenutak, još uvijek je sukob u toku, te stoga nećete imati veliki broj takvih postupaka, ali oni koji su eklatantni, da imate zaista ogroman broj dokaza, niko ne želi da zatvori oči. I to je negde i potreba da se možda vratimo i na naše, znači sukobe na prostoru bivše Jugoslavije, gde su svi pokušavali te ratne zločine da stavljaju pod tepih, nadajući se da ih niko neće ni na koji način otkriti, međutim da smo neka pitanja otvorili 95. 96. 97. pred našim sudovima, ne bi imalo potrebe na takav način međunarodni sudovi da se time bave. Mislim da to Izrael veoma dobro zna i da je spreman na tako nešto, znači vi tamo imate smenjenost vlasti s jedne strane, s druge strane imate zaista jednu istoriju demokratičnosti i demokratije, znači gde ste imali proteste upravo protiv ovih sukoba, imate i snage... Tako, tj. Samih Izraelaca. Samih tako Izraelaca, znači što se ne dešava u nekim nedemokratskim zemljama. Da, opet, zemljama. Tako je. A s druge strane smo imali procente, pa smo se malo kao 60% Izraelaca podržalo sve ovo što se dešava. Pa dobro, nakon 7. oktobra meni je to bilo razumljivo. Sada što više vreme protiče, mislim da smo sve dalje od tog procenta i da se on verovatno smanjuje među populacijom Izraela. I evo da zaključimo prosto tu situaciju Ukrajina, Rusija, kako će se tamo odvijati ti procesi i mislite li da li će se uopšte odvijati ti procesi i oni koji su odgovorni, koji su činili određena zlodela, da li će biti privedeni pravdi, i tu bi opet ušli u neku vrstu Nirnberškog procesa, jer prosto mora dugo da traje, jer je obimno. Pre svega suviše rano da govorimo o tome, a i te kako... Pa da, ali očigledno da u Izraelu nije, zato što evo već se sada privode, mislim, ljudi pravdi za koje je izvesno da su učinili zločin do sada. To je proces koji apsolutno ne može da se zapravo na neki način, ali kažem, stopira, ali još će toga biti. Dakle, kada velike sile ulaze u bilo kakvu vrstu konflikta, ne kažem rata, i te kako imaju specijalne timove koji paze, koji jednostavno procenjuju i koji na određeni način gledaju da ta odgovornost zapravo sa međunarodnim zakonom i pravom zapravo ne dotakne njih u toj nekoj meri, da može da se iskoristi protiv njih. Šta sad samo mi recite ovo, pošto Putin ne priznaje Međunarodni sud, šta to zapravo znači? Pa ne priznaje iz toga. Međunarodni sud njega priznaje, tako da mislim da je to i to ćemo možda... Evo, odgovor smo sada dobili. Dakle, mogu ja ne priznavati, ali
prosto odgovornost je tu, dakle vi prosto ne možete... Znači, napravo možemo opet paralela sa Haškim tribunalom, koliko god je Srbija deklarativno govorila da ne priznaje taj sud. Šta se desilo na kraju? Ne samo to, nego saradnja ove države, znači u svakom periodu, pa i prošle i pretprošle godine. Nikada nije prestajala i uvijek je bilo u punom kapacitetu. Dokaze koje imate, davali ste, i mislim da je to negde ispravnost svake politike, znači da vi ukoliko imate nesporne dokaze, onda zaista ukoliko ste odgovorni prema toj istoriji, budućnosti pre svega, onda te dokaze... Čini da će Putin... I posle Putina, ne mora znači da će biti Putin. Upravo iz tog razloga još nije krenulo. Kada krene, vidjet ćete kako će polako oni koji su odgovorni i da ima dokaza, ja mislim teško mogu izbeći tu odgovornost, a oni koji su možda davali do nekle neku vrstu podrške, samo će nestati sa lica oko njih i jednostavno bit će prepušteni, znači, onome kao što se desilo. Mi smo to videli. Pogledajte i sa jedne i sa druge strane, pa vidite i ove krvnike iz OVK, gde se nalaze. Oni su bili ljubitelji isto određenih sistema moći. Gde je Hašim Tači sada? Gde su sve oni? Znači, ne odgovaraju, završili su svoj posao, nema ih. I upravo zakoni i taj međunarodni okvir, međunarodno pravo rešava ovakve stvari. A što se tiče Irana, prosto, znate kako, pokazalo se da su oni apsolutno u svakom pogledu bili u jednoj vrsti, ja bih rekao, klopke i zasede. Taj njihov sistem bezbednostni, vojni je rasturen. S druge strane, znate šta se sad gleda? Svo vreme, ja bih rekao, one sankcije Teherana. Dakle, oni su bili svo vreme na jednom vrsti disciplinovanja. I onda se gledalo zapravo da li će neko dati i približiti se Iranu i dati ono po pitanju razvijanja nuklearne tehnologije ono što njima fali. A vrlo dobro znamo koje te zemlje to imaju. Pa ne mora to da bude Rusija i Kina direktno. Nisam malo pre rekao Turska ili neka druga država koja bi bila neka vrsta posljednika. Mislim da sam tu jasan. Opet pomoći ili vetra u leđa. Dobro, neću insistirati, puštam vas. Hvala vam veliko što ste nam pomogli, nekako dali nam nade u te institucije, već na priče i u procese. Mi uvek kada je neko kriv, želi bismo da to što bude brže rešeno, ali samo da vidimo koje će biti razmere ovog sukoba. U ovom trenutku ne čini se da će biti male. Hvala veliko na gostovanju u emisiji Mi danas.